De ste bre gurmančine, stare i mlade baštovančine? Ovu epizodu krećemo malo drugačije. Prvo sam izašao do moje skromne začinske baštice jer sam video pre neki dan da ovaj bosiljak neće još dugo, pa reko ajde da iskoristimo. Što krećemo drugačije? Drugačije. Zato što nisam ni probao jelo, ali ćera i žena na dupe pale. Ja sam na nekoj dijeti, pa se malo štedim. Mnogo je ugljenih hidrata za mene. Ovdje imam i grčki bosiljak i običan bosiljak. Konačno je došao i kraj ovoj kanti maslinovog ulja što mi roditelji prošle godine doneli. Tako da, dragi roditelji, ako gledate ovo, evo da ispratimo konzervu kako doliko. Ako gledate slučajno ovo sa mora, jer znam gde ste, setite se sina. Ovdje imamo malo orahe, bosiljak, maslinovo ulje i ovdje ćemo jedan parmeđano, ređano, dobro da na, onako količinski narendamo, jer greota da se ne najedu žena i dete, a ja trpim glada. Meni nije problem. Mogu i po 3 dana da jedem. Ako sam tako mogući, i beli luk, to su one čistile, eto, njihov doprinos za ovaj moj rad. Ovog rata se baci u oče parče i sad idemo ovako, ređamo bosiljak, znači bosiljak, malo orasi, orasi ili orahi, kako se kaže, šalim se, znam kako se kaže, orasi. Pa sad malo parmeđano, pa opet malo orasi, pa malo opet bosiljak i znate gde sad najlazi problem, da li će onaj moj preparirani mikser uspjeti ovo da reši, ovdje maslinovo ulje, znači mikser je daleko bilo, ali izgureće možda, možda može još 2 majoneza da napravi, eto u tom je stanju. I sad to se onako malo namučimo dok sa izblendamo, ali bit će od toga nešto, bit će malo na prs da se proba, nije baš to toliko sad kriminogeno po dijetu. I sad ćemo još ovaj parmezan sve da stavimo unutra i još malo ćemo to da izmiksamo, evo malo maslinovog ulja. E sad još malo lagani fr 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 i eto vam ga pesto genoveze. Sad to treba se prebaciti u jedno činiče da nam ne ispadne, znači baš sam aljkav ispao ovaj klip, znači sve mi na sve strane nešto prljavo, prska, masno, ovako, onako, znači ovdje da istresemo. Za ovo će nam bolje doći jedna mala cicica koja ne da ništa da se baci lagano, sa cicicom ćemo to da rešimo. Ja imam problem kod ovog miksera jer sam ga zalepio i sad moram, ne mogu skinem ovo da operem, nego ga perem sa sve strujom. To jest isključim ga i struje, ali ovako. I evo, cicija je odradila svoja, je malo krpa čisto da me ne pljuju ovi čistunci, ovi što gledaju. Mislim, čistunci, kuhinja, moralo malo kuhinje, nije kuhinja apoteka, bre. I, evo, sad ćemo to lepo ovako, izvinite što kecelju nisam stavio, pa sam i majicu sve unakazio, ali vrućina, vrućina. Evo, cicija je pokupila zadnji atom bosiljka iz ovog pesa. Sad ćemo da utabamo malo i to ćemo da stavimo ovako, da ušuškamo, da stavimo, ali direkt s folijicu staviš uz njega, da ne bi oksidirao i sad idu u frižider. Dok mi idemo dalje, šta sam uzao? Uzao sam kod Nade, malo ću reći, file u tankim šniclama. Ja znaš, obično ono pesto, ćurka, znači ovdje imam 4 šnicle, sad ću to malo onako da posolim, onako krupna morska so, u stvari ovo je ona Maldon. Krupna so i poslije ću malo biber od ozgo da ga provučem, ovaj elektronac, brrrr, prrrr, prrrr, i ovako onako ništa ne ispada, ali nema veze. I to ćemo da odložimo sa strane. Idemo jedan tiganjčić i u tiganjčić malo putera. Ovo koristim onaj puter što mi preteklo, što sam spremao, konfitirao pačije batake. Ko je gledao, zna o čemu se radi, ali ja sam sad taj batak, taj puter i dalje koristim i nisam ga bacio, tako da nema trošak bacanja putera posle konfitiranja. Evo, u šniclu sam jedno ostavio za sebe da pojedem. Pec, pec s jedne strane, poslije ćemo pec, pec s druge strane. I šta ćemo onda? Onda ćemo da vratimo još malo pec pec sa prve strane, jer sam shvatio da tu može još malo pec pec. E, evo, vidiš, ovako treba da izgledaju obostrano. I sad idemo dalje. E sad, pošto su te šnicle gotove, a i da nisu do kraja, može ostanu malo i unutra žive, ide to posle u rernu, ništa ne brinite. Znači, šnicle ćemo da odložimo, malo neko odmari one tu, a u istom tiganju dodajemo puter. Znači, neko bi zamenio tiganje, ja neću.
smeću, zinat, mnogo volim da pokupim sa tiganja sve ovo zagorelo, jer to je toliko ukusno, bez toga ništa. Puter se istopio, dodajemo kašiku brašna i u suštini pravimo jedan lagani bešamelčić. Znači, na puteru propržimo koliko putera, toliko brašna, ovde nešto 50-50, možda ovde malo ovaj crniče par izvadiš ako te baš nervira kao mene. I sad to ćemo ovako da upržimo, da brašno postane onako žućkasto. Mislim, ti to ne mogu ni da vidim dalje uprženo, jer već mi žućkasto od ovih, od ovoga što je spremano unapred, ali nema veze, jedno par minuta. I sad postepeno, lagano dolivamo mleko i mešamo. Izvinite zbog ih mojih debilnih kadrova ovako što sam menio, ali nisam baš htio da se vidi koje je mleko. I žurio sam jer sam današnji klip počeo da snimam u 2 sata, a obećao sam da ću bar nedeljom da izbacujem jedan klip, tako da, ništa, evo, dolivamo mleko, mešaj, da razbijemo sve grudvice i sad ćemo još malo da dolivamo mleko. Znači, mlekom regulišemo gustinu, ne treba nam da bude ništa pregusto. Evo, sad će, znate kad je gotovo, vidiš kad je gotovo, sad će da viš, lagani Mojsije. I idemo, sad ćemo, ugasili smo vatru, sad dodajemo jednu kašiku ovog naših domaćih pesta, lagano to umutimo, sjedinimo, jel kako se već to kaže. E, dobro, evo, počeo sam već da ludujem, smiri se, date pote. I idemo ovako, sad smo to sjedinili i šta beše sad? Ništa, sad ćemo to stavimo sa strane, a idemo ovamo. Znači, pošto moju ženu i dete mrzi da žvaću, ja sam morao ovu ćuretinu da skroz na giros i seckam onako sitno. Nije mi palo teško, jer da sam ja jeo, ne bi seckao ovako, ajde, šta mi teško, malo sec. Ona, pada me neki komarac, znači, i idemo malo mlinci. Mlinci, ovo su neki, možda malo i bajati mlinci, ali nema šta oni budu bajati. Dugo su i mlinci kod mene u kuhinji, znači, ali nema veze. I sad prilijemo malo bešamel, pa ćemo sad malo da pobacamo mesce ovako. Meso. Uvati vazduh. Skoncentriši se, pa onda idemo opet malo ono, i to ređaš kako ti je volja. Pojenta je da ti zadnje gore pri vrhu bude ovaj bešamel, da ostaviš za kraj i onda ćeš lepo onako da ga rasporediš. Sad će da vidiš, nema šta ti priča, mislim, ovo je sad već stvar, evo ga opet komarac. I tako, sad ćemo ovde da prelijemo do kraja svu ovu pretekovinu od bešamela i od ozgo ćemo da uradimo zadnji, završavamo ga sa parmeđano ređano rođaci. Evo, iskren da budem, ne mogu odmor da dočekam, znači, baš mi se odmara, ono, da po ceo dan ne radim ništa. Ustanem ujutru, kafica, rakijica, pršuta, maslina, sir, sve po pesu, znači, ono, ladna loza iz friza, nema slađe od toga, jel da? Da, kako za koga da doši, i evo, random uprmen. Znači, idem prvo porodični odmor. E, posle idem tamo solo jednu avanturu za Hrvatsku, idem prvo malo Zagreb, pa Cres, pa Split, pa Sarajevo. Mislim, tako bi trebalo da bude, možda se nešto izjelovi. I evo, posle, čekaj bre, sad sam se ispričao na drugu stranu, ništa, narendaš parmeđanu, zagreja na rer na 175 stepeni i pratiš dok se ovako lepo zapekne, eto, to ti je to. I sad ću ja moji ženi to da serviram, lepo da serviram, da ne bude da je nisam servirao, i ona to nek pojede, eto, to ovako treba da izgleda, pažljivo izvadiš, pustiš ga malo, nikada mi direct ching izvadiš, pusti ga da odmori, malo se ladne ovo činiče, i onda se to može da se hasa, evo da mi se raspalo, pa sam onda rešio da ja to njoj malo saniram, da ona ne zameri, pošto kao sebi serviraš za snimanje, meni, šalim se, da je moju ženu interesuje, ona nije nešto vična prema hrani. To bi bilo to, gurmančine, za danas. Bacite neki like, share, subscribe, ljubi vas i voli sve, vaš Dotpot. Ćao!